Mr. President, Mr. Gospodine predsedavajući, gospodine generalni sekretaru, vaše ekscelencije, dame i gospodo, meni je velika čast da vam se obratim u ime Republike Srbije. Kao prvo, moram da kažem da sam izuzetno zahvalan svima vama koji ste danas ovde prisutni. Znam da nećete biti ushićeni mojim govorom, ali s vremena na vreme moramo da saslušamo jedni druge. Ova generalna debata je prilika da naglasimo dostignuća svetske organizacije u prethodnom periodu i da potvrdimo našu privrženost ciljevima i odredbama Povelje Ujedinjenih nacija, kao i da se aktivno angažujemo da obezbedimo trajni mir, održivi razvoj, ljudska prava i mir u čovečanstvu kao celini. Republika Srbije podržava teme današnje debate. Multilateralizam je ne samo neophodan, već i se može postići ukoliko se svi uključimo u duhu saradnje, kompromisa i strateške vizije boljeg sveta za sve nas. Politička volja je prvi korak u tom pravcu, ali mora uslediti i više aktivnosti i mera. Mi smo duboko uvereni da je to jedini put napred u svetu rastućih međusobnih zavisnosti i situacije u kojoj zajednički izazovi traže zajednička rešenja. Mi želimo da se zajednički uključimo u borbu protiv siromaštva, korupcije, nasilje i svih vrsta ekstremizma. Borba za bolji svet zavisi od poštovanja prava, ljudskih prava i sloboda koje se primenjuju na sve, bez obzira na razlike u rasi, polu ili veri. Sada mi zvuči da sam rekao nešto što je uobičajeno i da su mnogi ljudi već ovo pomenuli, i to je jedan od razloga zbog kojih imam obavezu da budem što kraći. I ja ću vam se zato obratiti bez čitanja mog zvaničnog govora. Vi ćete svi dobiti kopije mog zvaničnog govora, ali ja ću vam se sada obratiti na malo drugačiji način. Neću koristiti ni ove telepromptere, kao što su mnogi pametniji ovde to radili tokom ove konferencije. Želeo sam da kažem da, pošto dolazim iz relativno male zemlje na Zapadnom Balkanu, u srcu Evrope, i danas predstavljam ponosni, dostojanstveni narod. Veoma sam ponosan što sam ovde i imam priliku to da kažem. Ponosan sam što vidim sve ove ljude u ovoj velikoj dvorani koje žele da saslušaju sve nas, pa i nas iz malih zemalja koji dolazimo iz manjih naroda, jer ovde se ne obraćamo svojim zajednicama gde dobijamo unutrašnje političke poene. Ovde možemo na pravi način da zastupamo svoje narode. Hteo sam da kažem da smo čuli mnogo velikih reči od predstavnika velikih sila ovde u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, ali ono što nismo čuli, čak ni sada, nismo čuli koje su prava rešenja za neke veoma važne teme, vrlo važna pitanja. Kao prvo, nismo čuli skoro ništa o sveobuhvatnom rešenju migrantske krize sa kojom se gotovo čitav svet suočava. Pošto dolazim iz male zemlje na Balkanu, moram da kažem da smo čekali na neki predlog koje će uputiti velike sile svima nama i mi bismo se uvek sa njima složili, bili bi spremni da odradimo svoj posao zajedno sa njima. Čak i ako moja zemlja nije članica Evropske unije, mi smo bili spremni da učestvujemo u sistemu kvota
Ali niko u Evropskoj uniji na kraju nije prihvatio taj sistem i sada ne znamo koja je politika po tom pitanju, jer razne zemlje imaju razne politike. Trebalo bi da delimo iste vrednosti, ali vidimo potpuno različita rešenja, bez ideje kako da se reše problemi u budućnosti. Moram da dodam i da ta migrantska kriza nije završena, uopšte nije završena, tek je počela. A Srbija se danas suočava sa mnogo više teškoća nego pre godinu dana. Mi danas imamo oko 7000 ljudi u našoj zemlji, isto toliko ima i Bugarska, i ti ljudi ne mogu nikuda da odu jer svi ostali su već zatvorili granice. A ja imam pitanje za sve vas. Ima li zajedničkog rešenja? Ima li nečega što uopšte možemo zajedno da preduzmemo? Ili treba da neke korake preduzmemo sami za sebe? Mi to možemo, ali uvek ćemo biti spremni da čekamo to zajedničko sveobuhvatno rešenje i od Evropske unije, kao i od Ujedinjenih nacija. Sve ovo se neće zaustaviti za nekoliko dana, nedelje ili meseci. Želeli smo da privučemo vašu pažnju na neka druga pitanja. Znate da smo bili suočeni sa mnogim teškim pitanjima u poslednjih 25 godina. A ako analizirate poslednjih 100 godina, mislim da nismo izbegli ni jedan rat od prvog Balkanskog rata do ratova iz 90-ih. Nadamo se da ćemo u budućnosti izbegavati ratove, da ćemo imati dovoljno snage da prevaziđemo sve sporove i da učinimo nešto bolje za svoj narod, da učinimo nešto za ekonomski razvoj. Iskreno govoreći, nedavno smo uspeli da nešto postignemo na tom planu. Prvi put u modernoj istoriji imamo suficit budžeta i posle mnogo godina krize, imat ćemo procenat rasta od najmanje 3% ove godine, u narednim godinama još više i više. Kada se poredimo sa nekim zemljama iz Azije ili iz Afrike, poput mog prijatelja sa Mauricijusa, to nije mnogo, ali je to ipak više od prosečnog privrednog rasta u Evropi i danas sa ponosom to ističemo. Dok insistiramo na raznim pitanjima, mi se suočavamo i sa mogućom nestabilnosti u našem regionu koja može da poništi sva dostignuća koja smo do sad postigli. Ja sam u poslednje 2 godine insistirao i iskreno govoreći dobio dosta podrške iz Ujedinjenih nacija i od naših prijatelja sa zapada, sa istoka, ali ipak situacija na Zapadnom Balkanu nije se popravila i zato moramo mnogo da učinimo i zato smatram da moramo mnogo više napora, mnogo više vremena i mnogo više političke volje da uložimo da bi prevazišli sve teškoće i sve sporove, svađe i sukobe iz prošlosti. Želeo bih da dodam da se suočavamo sa nekim od najužasnijih uvreda koje nam dolaze od nekih suseda. Ja o njima neću reći ni jednu ružnu reč, niti ću im danas odgovarati. Oni su za moju zemlju govorili da smo šaka jada, a mi to nikad nećemo reći ni za jednu zemlju u svetu. Naša odluka je da im ne odgovaramo. Nastavit ćemo
tako i u buduće. Nikome tako nešto nećemo raditi. Čak i kada nas ponovo budu vređali. A zašto to kažem? Zato što mislim da region Zapadnog Balkana, da mu je potreban mir, stabilnost, pravo razumevanje i pravo pomirenje u budućnosti. Da li smo do sad u poslednjih 20-25 godina uspeli u tome? Usuđujem se da kažem ne, nismo uopšte. U nekim zemljama Zapadnog Balkana mržnja je i veća nego ranije, ali ipak uspeli smo da sačuvamo mir i spokoj. I učinit ćemo sve što je u našoj moći da tako i nastavimo i da insistiramo na ekonomskom razvoju, da insistiramo na tome da treba zaštititi i sačuvati naše političke odnose na drugačiji način nego do sada. Dodao bih da smo još jednom veoma zahvalni onim zemljama i nacijama koje nisu bile na našoj strani, već su bile na strani međunarodnog prava, nisu podržale jednostrano proglašenu nezavisnost naše južne provincije Kosova i Metohije. A duboko smo zahvalni i vama, članicama Ujedinjenih nacija, koje ste podržale povelju Ujedinjenih nacija. I reći ću vam da smo uporni da zadržimo tempo razgovora sa Albancima sa Kosova, jer moramo da živimo zajedno, moramo da stvaramo svoju zajedničku budućnost. Ti razgovori se vode pod pokroviteljstvom Evropske unije. Vrlo smo privrženi i vrlo posvećeni tome da nastavimo te razgovore i spremni smo da vas uvek obaveštavamo o rezultatima tih razgovora. Nadam se da situacija na Kosovo i Metohije neće biti izvor nestabilnosti u budućnosti. To je bar jedan dobar zaključak mojeg današnjeg govora. Ima još nekoliko pitanja. Postoje razne opasnosti sa kojima se suočavamo. Mnoge stvari koje mogu da ugroze naš održivi razvoj u budućnosti. Postoji prisustvo terorističkih ćelija u nekim zemljama Zapadnog Balkana i mi ćemo učiniti sve što je u našoj moći da se borimo sa tim užasnim zlom i zato smo se pridružili koaliciji koja se bori protiv Islamske države i ponosni smo što ćemo uvek biti sa onom boljom stranom sveta, sa onom stranom sveta koja će čuvati mir, stabilnost i vrednosti za koje se moralni svet borio. Još jednom bih hteo da dodam da će Srbija učiniti sve što može, ne samo da zaštiti svoje nacionalne i državne interese, već ćemo se uvek potruditi da saslušamo i druge manje, relativno male zemlje, jer moramo svi da se ujedinimo. U protivnom, plašim se da se naši glasovi neće čuti u budućnosti. Mnogo vam zahvaljujem i mislim da treba da budete zadovoljni zbog toga što u poslednjih 2-3 godine možete uvek da čujete da je Srbija stub stabilnosti i ponosni smo da smo stub stabilnosti na Zapadnom Balkanu i to će biti slučaj i u narednih 10-20 godina. Mi ćemo biti privrženi tome da stvaramo bolji svet, bolju saradnju, pogotovo među nama manjim zemljama sveta i sa naše strane mi ćemo uvek saslušati šta vi imate da kažete i bit ćemo spremni da radimo zajedno. Hvala vam svima, bila mi je čast da vam se obratim.